Slavko. Leva Slavice. Pa kakvo je ovo? Kude smo došli ovo? I ti hoćeš televizor? Gledaj kakvo je ubavo ovamo, ej. Ajde sad pušti me da uleznem, kako pa s tebe ti kako? Ajde, ona sve je prva da ulezne. Prva? Boga, kome smo nje mi jesmo ošli da spimo tula? Koj? Pa lako je tebi! Ti u autobusa spaš 6 sata si spal! Dobro, pa ne, ja sam spal, ali ti sve mora da vidiš, sve te zanima autobusa ti da vidiš i da čuješ. E, ajde, da, da pa peščiri, što ja pa... Ja sam pa iz Pirotna ponela peščiri, no ljudi tu rive. Pa ne razbiraš u hotel, te pa ne razbiram, pa ne si me vodil, za to ne razbiram da si me vodil, ja ti znala. Gledaj pa ovo, Slavko, što je pa svaka čaša posebno, ha? Pa ti pa Slavice, pa ono, te kad se Slavice bre pakuju čaše, te kad treve, ti jedna znaješ. Po jedna. Ajde, znajem, vičuval sam ja to. Vičuval, ude, ude se vičuval, mani se, molim te. Ajde, sturi se pa da jedemo, crko odgladi, ništa do nisam jela, cel dan. More, gladan sam, čim da si operem ruće, iče slazimo, e. Kude da slazimo? Ha? Epa, Slavice, kude da slazimo? Nema tuva da jedemo. Pa će sleznemo dole da jedemo, kude? Kao ljudi da sednemo. A ne, na mrzlicu tu pa da izlazim neću. Tuva će si demo, ja sam si ponela ubavo jedenje. Mani kako se molim. Kako si ponela? Ne, ne. Kako si ponela? Jedenje, ubavo. Mani se molim te na vaučera... Piše samo da smo dobili tova zimovanje, ne piše za jedanje. Ja da rizikujem dole da se bruka međunarod neču. Ubavo sam si naponela i tuvače jedemo kako ljudi, pa posle kako bude od jutre, ajde jutre kad je doček, pa možda nešto uzmemo. Če vidim, ne znam. Če jede on po restorani. Vlasiti. Ponela ubavo, domaće, zdravo. Le, ja mo se pa sve rastu. Pogledaj kvo je ponela, molim te. Kvo sam ponela? Pa kvo sam imala, to vas sam ponela. I više nego što sam imala, ja sam ponela. Dobro, Slavice, ponela si, ajde. Dobro, aha. Te. Turšiju sam uzela od zlato. E pa, a što ne smo mi pravili u godinu? Pitaj se što ne smo pravili. Ja duma, da uzmemo, ne, kaže. Ajde, ako oče si kupimo 2-3 tegle. Kačka valj sam ponela, to sače jednimo. Gledaj ovo, ali to ne je za danas. Peglana kobasica. Ne gledaj mene, pipaj, to je za jutre za doček. E, to će turim te kao. Kvo me gledaš če jedemo li? Teti lep, teti viljuščete. Pa dobro, Slavice, završili s prezentaciju tu, ha? Završiš što? Ma što ovdje, što si ti nervozan? Ne, naš možda ti kajem. Malko si ponela. Što ne si mi iznela sve i iznaši ti podrumi i zlatini ti? Poglasi sve da izneseš ovo malko. Nećeš i da ideš ti? Svašta ja usta ništa ne sam turila danas. Dobro, Slavice, čedem. Gde leba to otvori, ajde. Ide po komšiluk da zbira od zlatu tušiju, ej. Ajde, dobro je, dobro. Jutre bolje će bude. Jutre. E, turi to. Ljudi da smo sedli. Ajde.
gde je ovaj? Kakav? U Bavlije? Čekaj, on ti je dole da... dava pare kad sam se ponela ubalo. I lebač i sve. Hvala, ale za srce mi se zaradi. Ah, ubalo kad što valja. Gde daju tu širitu, Marko? Daj! Slavice, obavoljte si pominemo mi za UN ovu godinu. Obavoljte. Ja sam Marko od Krčkavaja.